Danas želimo da vam pokažemo kako da uzgajate đumbir. Ovo je đumbir iz supermarketa. Od njega ćemo da proizvedemo nekoliko lepih sadnica. Isto to ćete moći i vi da uradite. Uzgoj đumbira je veoma jednostavan ako znate šta treba da radite. Za prvi korak je najvažnije da odaberete odgovarajući komad đumbira. Obratite pažnju da ima vidljive pupoljke. To su mesta gde bi trebale da se razviju klice. Ti pupoljci izgledaju ovako. Ovaj komad đumbira smo podelili na 3 dela i sada ćemo da ga zalijemo vodom. Voda ne treba da ga prekrije u potpunosti, već samo do pola. Ostavit ćemo ga tako nekoliko dana. Ako voda isparava, dolivaćemo je da održavamo isti nivo. Za 15 dana đumbir je pustio koren i lepe klice. Sada je vreme da ga posadimo u saksiju. Sadimo ga tako da đumbir ne prekrivamo previše. Slobodno može malo da viri na površini. Đumbir voli vlagu, zato ga svakoga dana treba naprskati vodom. To možete raditi 2 puta dnevno. Za 3 nedelje naš đumbir je već lepo narastao. Brzina rasta zavisi od temperature vazduha i snage đumbira. Ovaj je najsnažniji i veoma brzo je dostigao visinu od pola metra. Sada već može da se presadi u baštu. Preostale 2 sadnice će ostati u saksijama još nekoliko dana. Da bi se presađivale u baštu, potrebno je da dostignu visinu od najmanje 35 cm.
Đumbir je višegodišnja biljka i njen koren će se vremenom širiti, tako da ćete od jedne sadnice imati svoj đumbir godinama. Samo je potrebno da ne vadite sav koren odjednom, već da uvek ostavite jedan deo korena u zemlji. A preko zime ga malo zagrnite da biste ga zaštitili od hladnoće. Đumbir je veoma lekovita biljka, a sada vidite da je i vi možete uzgajati, barem za svoje potrebe. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!